Dobro veče, ja sam stvarno nevin sam, eto, to ću priznati. Priznati? Ajde, javi se, brate. Sok iz Lidla. Da, najče, bukvalno. Balkanski gamer, hvala na subscribe. A što neće da se jave, brate, šta? Dobro veče, pa sam, zaista sam nevin. Da li možete da me zadovoljite? E, pitaću 2 minuta, kao, koliko za 2 minuta? 061. Ja rekao broj. Moram biti onako biznismen neki. Au, keke, koliko brojeva si poslao, jebote. Ljudi, ja se usro, majke mi. Kune nam se, ja se usro, ne znam da li ovo da radim. Molim. Dobro veče. Dobro veče. Miroslav, kraj telefona. Izvore. Jako sam prepaljen nešto večeras, znači treba mi što... Prepaljen si jako. Treba mi što pre neka pička, ali da je otvorena dosta, znači da je onako... Ne znam ruše da ti kažem, mama tvoja je verovatno jako otvorena. Au, brate, a što? A što to je, vate? Što me vređa? Ja stvarno teo da pri... Znaš koliko mi se cijep, radio sam danas noge, drvo bi jebao. Čemu, brate, hejt za Kevicu? Ću, ne znam čemu hejt. Da? Dobro veče, kako ste? Fino. Čuka mi, radi, vidi, znaš koliko mi se prijebalo. Izvini, stvarno, ali čekaj da te pitam, koje si godište? 91. 91. Uf, moja bivša je bila 91. Znaš kako se dobro jebala. Ali nećemo sad o tome. Slušaj, ovaj, da te pitam, recite mi koliko je jedno 5 minuta da ja samo, da malo se... Da malo vodimo ljubavi, to je to. Jel može biti romantično malo neko vino crveno da ja prosipam po vama? Primer vam dajem. Primer vam dajem. A vidite, hoćete iskreno nešto da vam kažem. Ja... Može 5 minuta 50 eura. Dobro, ali ja bih volio da se ljubimo, da ja tebe zagrlim, da te uvatim za dupe ako imaš. Ako imam? Pa ne, nekako onako, znaš, jesi ili ideš u tretanu, ili radiš dupe? A, lutko, vidi, ja bi, jel, ima neka opcija da mi budemo u vezi nekoj? Plaću ću ja tebe svaki dan 50 evra, da, slušaj. Ti nisi tačan, majke mi. Što, lutko, vidi, ja sam zaljubio tvoj glas. Hoćeš da se počnemo dopisivati? Kako imaš lep glas, čo? Jel imaš dečka? Imam dva. Hoćeš ja da ti budem treći? Može. Vozim G klasu. Kako? Vozim G klasu, moj čale drži naftagas. Da. A, dobro, ti imaš. Da, jel možemo večeras ti da dođeš kod mene pa da se cepamo? Pa što, ja, meni se prijebalo. Radio sam noge u teretani, testosteron mi porasno na 300. Ne idem na 10, žao mi je. Šta, ne ideš? Možemo da dođeš kod mene ti da se cepamo. Nemoj kod vas, vidi, ja ću se uplašiti, čoveče, ne smijem ja ničim stan ulazi. Nemoj, evo ga, diže se. Imaš li ti ličnu kartu? Jel može da dođe drugar jedan da gleda sve to? Da se uči? Jel se mi srbeš, prekidam. Izvini, nešto sam, gledao sam film Black Jack. Nešto sam se napalio, nemoj, molim te, nemoj zameriti. Ja, što to radim, ubiće me neko. Ljudi, jel dobro bilo, a? Ja se usro, brate, majke. Idi u kurac. Ne može dođe drug da gleda. Gleda sam film Black Jack, napalio sam se. Idi u kurac, brate, a? Nećemo to da radimo više, a? Beži, brate. Ja se uplašim. A kjaki, su ovi iz Novog Sada? Nemoj mi iz Novog Sada slati, daj mi iz Borče. Primjer ti dajem, daj negdje daleko da me niko ne ubije. Još zovem, ne zovem sa privatnog, nego zovem sa pravog. Ja zovem sa pravog broja, ona zna moj broj sad.